Poštovani gledalci, dobro jutro, ekipa Kopernikus. Televizije svakog jutra, pa i ovog prvu jutarnju kafu pije u rado viđenom društvu. Tako je i ovoga puta. Dakle, ja ovaj svoj omiljeni crni napitak pijem u društvu pre svega svog velikog prijatelja i pisca Milana Nikolića i Zana. Dobro jutro i dobrodošao pre svega na prvu jutarnju kafu sa ekipom Kopernikus televizije, onako da počneš i započneš svoj radni dan, Milane. Dobro jutro, Dijana. Hvala ti na pozivu. Već mi lep dan, siguran sam. Proteklih dana bio si puno zauzet, imao si dosta obaveza, a sve u cilju promocije tvoje nove knjige koja nosi naziv Vinčanska kabala u lancu ljubavi. I ovom prilikom ja ću ovako sada pokazati izgled tvoje nove knjige. Za promociju je sve spremno. Naravno, sve je spremno. Ovde u Mixer House-u 19. novembra od 7 sati uveče, 90 časova uveče. Dosta iznenađenja, neće to biti obična promocija knjige, već će to biti promocija knjige kroz jednu interaktivnu predstavu ili interaktivni performans, kako bih rekao. Lanac ljubavi je tvoja lična karta kada je pisanje u pitanju. Naravno, tu je i druga knjiga i mnoge knjige koje su tek u izradama, jel tako, o kojima nećeš puno govoriti, ali akcenat ćemo staviti, dakle, na ovu najnoviju knjigu. Zašto je treba pročitati? Vinčanska kabala je u stvari, sadrži isto priču lanca ljubavi u njoj, ali je dodato pridodata i priča o vinčanskoj kabali, odnosno trećem principu ove knjige, božanskom principu, koji govori samo preko brojeva. Uradio sam ju zbog velikog interesovanja, zbog lanca ljubavi, vi znate da je on urađen potpuno u boji, dosta je skupa knjige za naše tržište, pa sam omogućio ljudima da lakše dođu na ovaj način, znači bit će i, kako bih rekao, pristupačnije ekonomski, pristupačnije našim ljudima, a sa druge strane dobit će kompletnu jednu završenu priču sa tim čuvenim tajnim kodom koji se već dve godine priča šta je, kako je, evo, tu je sada pred nama. Koju poruku, dakle, nosi ova knjiga? Poruku da svako od nas može da pronađe svoju božansku matricu preko brojeva. Hteo sam da uradio sam jednu, istraživao sam, kako bih rekao, i dobio to što sam tražio, da pronađem vezu između vinčanskog pisma i naše azbuke. Koristio se 26 osnovnih simbola koje je dao Radivoje Pešić i odatle sam uspeo preko jedne ruske crkvene pesmice da dođem do pravilnog rasporeda i brojčane vrednosti za sva slova današnje naše azbuke. Onda sam proverio da li je to tačno. Bila je mala igra oko slova S i C. Tu će čitaoci otkriti tajnu čemu se radi. I kada sam to uspeo da složim na jednu liniju, kako bih rekao, dobio sam sve biblijske brojeve preko današnjeg srpskog jezika. Da li je i koliko teško baviti se tematikom kojom se ti baviš? Ma ne, to je samo igra. Zanimljivo je, interesantno je i primamljivo je, ali opet tematika koju ti obrađuješ i koju ti prenosiš svojim čitaocima je razumljiva samo onima koji razumeju. Pa razumeju oni koji rade na sebi. U stvari, moja priča je ono što kaže, mi moramo napokon se vratiti na jedan put koji ima četiri staze. Te četiri staze su nauka, umetnost, filozofija i duhovnost. Kada te četiri pravca ujedinimo u jedan put, pravi, e onda možemo da sledimo. Neka moja priča je u stvari to, te četiri staze na jednom putu. I umetnost je ta koja zbližava ljudi i umetnost je ta koja nam daje slobodu stvaranja. Budi kreativnost, ispoljavanje se. Da, družim se sa ljudima koji se iz centra Nikola Tesla, koji dosta bave se naukom. Cijela ta moja priča je neka filozofska priča i priča o ljubavi. Ljubav pokriće svet. Ljubav je u svemu i svuda i samo treba voleti. Lepota je uzrok, a ljubav posljedica stvaranja. Reče Milan Nikolić iz Zana. Nisam, ja mislim, rekao, možda sam to negde prepisao. Sada si rekao, ovog momenta, na ovaj moment mislim. Da. Živimo za moment i za lepe momente, je li tako? I za trenutke. Da, živimo u trenutku, u sadašnjem trenutku. Možda je to poenta cele ove priče, u stvari taj lanac ljubavi, vinčanska kabala, pokazuje nam kako da se nađemo trenutno na ovom momentu. Svi pričaju o tom čuvenom sadašnjem trenutku, budete sad prisutni tu, ja. A kako? E pa to je ta priča, kroz božansku matricu i vibraciju zemlje da se nađemo u vremenu.
vremenu i prostoru gde treba da budemo. Ono što je svakako preporuka svima vama, poštovani gledalci, jeste da posle promocije ovu knjigu pročitate, dobro je pročitate i da je preporučite drugima, jer ovaj čovek koji sedi sa moje desne strane ima puno toga da kaže, već je većinu stvari rekao, razumeju ga oni koji ga razumeju, ali publika je njegova u svakom slučaju. Treba naglasiti samo da je knjigu izdala izdavačka kuća Pešić i sinovi. Vidite kako je to lepa priča. Ja se oslanjam na doktora Radivoja Pešića, a sada njegova ćerka objavljuje moju knjigu. Znači, ništa nema slučajnosti. Sve ništa ne postoje slučajno u ovom životu. Milane, voliš da piješ kafu, budiš se uz kafu ili uz neki zdravi napitak? Pa volim da pijem kafu, ali volim da pijem svoju živu vodu. To je moj napitak s kojim počinjem dan i završavam dan. Kafa kakva se pije? Uglavnom je to espresso ili Nespresso. Ali živa voda, prava, zdrava, živa pročisti organizam. Da, morat ću da ti preporučim. Morat ćeš, obećavam da ću to probati i naravno zdrav način ishrane. Naravno. Mediteranski. Pa ja bi to već rekao vegetarijanski, srpski. Postoji ta kombinacija, naravno. Šalu na stranu. Ajmo samo zajedničkim putem ovom prilikom da pozovemo sve naše gledalce i tvoje čitalce da nam se 19. novembra, dakle, pridruže ovde u Mixer House-u. Da, pripremamo veliko iznenađenje. Bićete, naravno, obavešteni na vreme, kao i moji čitalci i svi prijatelji. To neće biti jedna promocija kao što se obično radi kroz neko književno veče, malo dodataka, a odnosno to je ceo jedan uvod u ovo što će se raditi naredne godine. Radit ćemo na pozorišnoj predstavi Lanca ljubavi, podići ćemo ovo sve na viši nivo i vidjet ćemo, spremili smo naše muzičke pesme na neke moje stihove, pripremili smo jednu specijalnu pesmu radi moji dragi prijatelji iz Novog Sada. To će biti vinčanska molitva i ja verujem da će to biti veliki, veliki hit kod nas u Srbiji. Ja sam apsolutno sigurna u to. Kao što i sam znaš, pratim i dalje tvoj rad, družimo se, uživamo u tvojim knjigama i idemo napred, otkrivamo i dalje tajne, jer brojevi kriju tajnu, kažu. Pa izgleda brojevi kriju tajne, sve reči i sva slova mogu se prebaciti na brojeve, a brojevi su u stvari neka vibracija i onda tu se malo krije tajna. Kako ti pratiš moj rad, tako pratim ja tvoj rad. Izgleda da napredujemo zajedno. Zajedničkim snagama u nove pobede. Hvala još jednom što si prvu jutarnju kafu popio s ekipom Kopernikus televizije. Hvala i vama na pozivu. Svako dobro. Poštovani gledalci, kao što i sami znate, ostanite i dalje uz kanale Kopernikus televizije. Prijatno.